U cilju pripreme vozila za bezbednije učešće u saobraćaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila od 24. do 29. novembra sprovodi preventivno-propagandnu akciju pojačane kontrole saobraćaja ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Besplatna kontrola tehničke ispravnosti može se izvršiti u Staroj Pazovi, ulici Zmaj Jovina broj 3 i u Novoj Pazovi, ulici Cara Dušana 139. Bitno je da proverimo uređaj za upravljanje, znači to se podrazumeva vizualni razor da postoji u sponama, onda idemo dalje, već kad smo dole u kanalu, onda se provere i pneumatici, da li su odgovarajuće dimenzije, nosivosti i tako dalje. Uređaj za zaustavljanje, znači da bude, što se kaže, kočenje je najbezbednije ako su, znači, i pneumatici i sve to ukupno dobri, tako da je koeficijent kočenja dobar i tako dalje. Vi ste također ovde proveravali na ovom automobilu i svetlosno-signalne uređaje. Tako je, tako je. U tu svrhu spada isto i bezbednost, znači da bude učesnik u saobraćaju dovoljno osvetljen. I ostali učesnici koji se kreću po kolovozu da budu osvetljeni od strane vozača, da budu primećeni, znači da budu svetla usmerena kako valja i da znači, svetlosni signalni uređaji budu ispravni, znači da žmigavci i stop svetla rade po propisu. Do 90. godine kuka je mogla, znači kuka uređaj za spajanje vučnog i priključnog vozila, do 90. godine je mogla biti fiksna, znači ta kuka, kako mi nazivamo, a od 90. godine onda je već došlo do primene da se ugrađuje Eurokuka. Znači, šta to znači? Znači da, recimo, prilikom nekačenja prikolice, priključnog vozila, ta kuka se skida dole sa vozila, da ne bi, ne daj Bože, ako se desi nezgoda, da se ne oštete druga vozilo toliko u toj meri, znači, skida se dole. Ljudi iz Centra za motorna vozila dolaze nam iz Beograda, i radi se takozvani reatest gasnih uređaja, što podrazumeva, znači, ispitivanje, oni pregledaju kompletnu instalaciju, da li je to po zakonu postavljeno, znači, kompletan uređaj za TNG. Na besplatnoj kontroli tehničke ispravnosti vozila zatekli smo i jednog sugrađanina. Jovanović Radivoje iz Stare Paze. Gospodine Radivoje, kažite mi, šta vas je navelo na to da vaš automobil doterate na besplatan tehnički pregled? Pa bio sam na putu neki 800 km i čuo sam na radiju Stara Paza da se vrši ovaj besplatan i smatrao sam da treba da dođem da prekontrolišim, ja nemam uslova kao ovde da se prekontroliš ono što je najbitnije za vozilo. Toliko. Rekao ste kada smo se dogovarali za razgovor da ste očekivali ovde da je red. Jes, očekivao sam i došao sam samo da se informišem kad vidim da baš nema ljudi, šteta. Ne znam, baš ne razumijem zašto, nemamo mi kanale, nemamo mi, nismo ni stručni za te stvari da radimo, ovo je jedna prilika da prekontroliše vozilo da bi normalno bezbedno išao dalje na put sledeći. Sva vozila za koja se sumnja da imaju neispravne uređaje za upravljanje i zaustavljanje bit će upućena na kontrolni tehnički pregled uz obavezno prisustvo policijskih službenika na linijama tehničkih pregleda. Ukoliko se utvrde navedene neispravnosti, protiv vozača takvih vozila će se podneti odgovarajuće prekršajne prijave uz primjenu posebnih mera bezbednosti i isključenje vozila iz saobraćaja, a zbog izvršenih saobraćajnih prekršaja protiv vozača bit će preduzete zakonom propisane mere. Takođe, od 30. novembra do 7. decembra saobraćajna policija će sprovesti represivni deo akcije usmerena navedene učesnike u saobraćaju uz preduzimanje mera prekršajne odgovornosti protiv učinioca prekršaja.